Pozdrav drugari, znam da me dugo nije bilo, postoji razlog za to, nemojte odmah da se ljutite. Razlog za to jeste što sam u poslednjih mesec dana testirao ova dva nova Westin štapa koja su mi stigla. Ova dva štapa. Pa sam najviše pecao u večernjim satima kada nisam toliko mogao da koristim GoPro kameru. Se ništa ne bi videlo. Tako da u današnjoj epizodi ću vam sumirati neke utiske vezano za ova dva štapa koja sam testirao u poslednjih mesec i po dana. Prvi štap u kome ću vam danas pričati jeste Westin Ultra Stick, 2 metra i 10 cm, 7 do 28 grama bacanja. I ono što treba da obratite pažnju veoma, to je da je ovaj štap izuzetno progresivne akcije. Dakle, štap pri udarima ribe veoma je osjećajan. Uglavnom ga koristim za pecanje, neko lakše pecanje smuđa, za pecanje neko teže pecanje bandara, i može se koristiti za neko pecanje štuke, ali uglavnom za taj neki džig ili pecanje nekim malo onako srednjim woblerima, za smuđa, za bandara, pretežno. Može se na primjer koristiti kod nekog težeg pecanja klena. Ali ono što sam rekao da se mora obratiti jako pažnje jeste da je štap izuzetno progresivne akcije. Kada kažem izuzetno progresivne akcije, mislim na one tehnike koje ja uglavnom koristim, a to su džig, i na one ribe koje ja pecam, a to su bandar, štuka i smuđ. Dakle, za nekog većeg smuđa i za neku, da kažem, ajde štuku, pa makar ona bila čak i s neke manje veličine, ovaj štap nije toliko pogodan, ali za pecanje nekog sitnijeg smuđa, za tako neko džigovanje, lako džigovanje, je ovaj štap sasvim ok i sasvim je pristojan. Što se tiče samog osjećaja koji dobijate s ovim štapom, on je zaista neverovatan. Što se tiče samog, da kažemo, rukohvata, to jest kako sedi u ruci, veoma je pogodan, makar meni. Veoma lepo sedi u ruci, veoma se lepo ponaša, a neke od varalica koje sam koristio, to su na primjer Buzzbite, Hypotease, recimo Shad Tease Slim od 7,5 cm. To su neke naravno varalice koje sam koristio, također sam probavao i veće varalice, kao na primjer Shad Tease Slim od 12 cm, na kojeg sam imao jednog pristojnog, da kažem, smuđa, pogotovo za ovaj pribor. Ono s čime sam ja opario ovaj štap, to je mašinica veličine 2000, strunama moji 0,10 mm, i to je neki pribor koji bi, recimo, eto, kao što sam rekao, koristio za neki džig ili za neko korišćenje, na primjer, ovakvih woblera za pecanje nekog, recimo, bandara, smuđa, pa možda čak i bucova, zašto da ne. Ali sve u svemu, odličan srednji pribor za neko, eto tako, lakše pecanje tih grabljivica koje inače pecamo na neke jače pribore, ili za neko teže pecanje, na primjer bandara. Dobar dan drugari, dobrodošli u novi video. Ovo je prvi put da idem sa kolima na pecanje, mislim sam ja da vozim. Probat ćemo danas da pecamo smuđa. Probat ću danas testirati Stanley the Sticklebacka i još par varalica koje sam dobio pre jedno par nedelja. Tako da mislim da će danas biti odličan dan da ih testiramo. Da ne gubimo vreme, hajde da krenemo. Evo drugari, samo što sam došao. Prvi zabačaj i odmah udarac i samo sam još jedno zabacio, evo ga mali smuđ na Stanley the Stickleback.
7,5 cm. Sad ćemo da ga otkačimo pa da ga pustimo. Dugo prošlo od onog smuđa i ovo je malecka štukica. Nastavili da stickleback od 7,5 cm. Hajde da je skinemo pa da je vratimo. Štukica. Jako mala. Ajde, beži. Opa. Ode. Pa. Pa drugari, to bi bilo to za ovaj dan. Imao sam jedno kidanje, ali kidanje lepe ribe koja je krenula da vuče i samo puc. Ode. Ali nema veze, u svakom slučaju prelep dan, puno akcije, imao sam jednog manjeg smuđa koji mi je isto spao, ali nije otkinuo, nego je samo spao. Tako da sve u svemu, još jedan udarac, tako da sve u svemu dan je bio veoma lep, veoma lepo pecanje, dosta akcije, tako da to je to. Hvala što ste odgledali video do kraja i pozdravljam vas do sljedećeg puta. Pozdrav! Što se sljedećeg štapa tiče, to će biti ovaj Westin Power Strike T od 20 do 60 grama težine bacanja, dužine 2 metra i 18 cm. Što se tiče ovog štapa, ovaj štap sam jedva čekao da stigne iz razloga što je to ono što najviše koristim, to je riba koju najviše pecam, a to je štuka. I moj omiljeni komplet, to je sa multiplikatorom. Nekako mi je uvek lepše da pecam s njim nego sa spin štapovima, kad pričamo o pecanju štuke. Što se tiče samog štapa, tu već imam zaista puno da kažem iz razloga što dosta sam se bavio tim pecanjem štuke u poslednjih ovih mesec dana. Naravno, tu je bio i smuđ, ali takođe, kao što sam rekao, iz razloga što jedva čekam da počne sezona štuke kako bi ovaj štap pokazao svoju punu snagu i kako bi vadio i one najveće štuke na vodama, a taj period tek sledi. Što se tiče samog štapa, štap izuzetno dobro sedi u ruci, zajedno sa multiplikatorom. Veoma osjećajan štap. Dakle, štap koji vrlo lako razlikuje udarac od trave, što je za štap za multiplikator koji je te neke, da kažemo, kraće dužine, znači 2 metra i 20, veoma pozitivna stvar, nešto što nisam tako izražajno osetio kod drugih štapova kao kod Power Strike T-a. Što se tiče same akcije, vidjet ćete zašto je ovaj štap specijalan. Ovaj štap je veoma brze akcije sa mekanim vrhom. Vrh koji omogućava da se svaki udarac oseti, da se svaka prepreka, bilo šta u vodi oseti, što je stvarno mnogo dobra stvar. Kada pričamo o varlicama koje koristim, koje bi najpre preporučio da se koriste sa ovim štapom, to bi bilo nešto kao 12 cm recimo Westin Swim od 53 grama, idealna kombinacija. Hypotease od nekih 15 cm, što je isto idealna težina. By the way, ovaj Hypotease je zaista iznapadan od strane štuke, ne znam koliko se može to primetiti, ali i samo 3 pecanja. Raw Bite, koji isto veoma dobra varalica za pecanje štuke, to ne moram već da vam objašnjavam, to ste videli, ali sa ovim priborom izuzetno dobro se osjeća sve. Što se tiče strune koju koristim strunu Momoi 0,18 mm, što je idealno za te neke varalice, idealno za daleke zabačaje. Ako se pitate, struna je jačine 33 libre, što je nekih 15 kg, što je za 0,18 zaista super stvar. Dakle, da sumiramo utiske. Power Strike T, idealan štap za pecanje štuke, pa čak i za pecanje smuđa iz čamca, vertikalnom tehnikom.
Ultra Stick, idealan za neko lakše pecanje bandara, smuđa, pa čak i štuke ili neko teže, recimo pecanje klena. Bilo da izaberete jedan ili drugi, bit ćete oduševljeni isto onoliko koliko sam ja bio oduševljen i vidjet ćete sami zašto je Westin jedan od najboljih proizvođača u ribolovnoj industriji. Nadam se da sam vam pomogao, nadam se da sam vam ispričao da vam je ovo sve bilo interesantno. Ako jeste, ostavite like, share, subscribe, a mi se vidimo u sledećoj epizodi. Pozdrav!